čoveče, nema boljeg načina da počne nego fanfara. Molim vas, jedan veliki aplauz za fanfare. I dobrodošli u Knjaževac ili Malu Veneciju. Dobro večer od mene, naravno, i dobrodošli na 52. Festival kulture mladih Srbije. Više od pola veka u vašem malom gradu živi ovaj festival koji promoviše mlade umetnike, buduće profesionalce koji će širom sveta predstavljati srpsku kulturu. A ove godine organizatori su podigli ovaj festival za nekoliko stepenica više i tako, pored značajnog kulturnog programa, imat ćemo i sjajan zabavni program. No, da se ne bismo raspričali mnogo pre početka programa, morat ćemo i zvanično da otvorimo ovaj festival. A kako to već red nalaže, jeli? 52. Festival kulture mladih Srbije zvanično će otvoriti ko drugi nego predsednik opštine Knjaževac. Molim vas, pozdravimo ga velikim aplauzom, gospodin Milan Đokić. Dragi Knjaževčani, dragi gosti, dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli na 52. Festival kulture mladih Srbije. Malo je manifestacija i u Srbiji, pa i u čitavoj Evropi, koje se mogu pohvaliti ovako dugom tradicijom kao naš festival. Generacije i generacije umetnika raznih oblasti iz čitave Srbije počinjalo je svoje karijere ili stasavalo upravo na Knjaževačkom festivalu kulture. Jovan Dučić je često govorio da godine ne izražavaju precizno čovekovu starost i da ljudi, iako su istih godina, ne moraju da budu istog doba. Kao što ima puno mladih staraca i starih mladića, tako i naš festival iz godine u godinu, umesto da stari, biva sve mlađi, sve lepši i sve poletniji. Pre 1700 godina car Konstantin je počeo pod znakom Hrista i sa znakom krsta da ostvaruje pobede i za svoje carstvo i za civilizaciju uopšte. I Knjaževac, ali i Srbiju, prave pobede očekuju tek kada energiju mladosti usmere ka pravim vrednostima. Neka ovaj 52. Festival kulture mladih Srbije da svoj doprinos toj nekoj lepšoj, srećnijoj, pobedničkoj Srbiji. Živeli i srećno! Hvala, gospodine Đokiću. Ne znam da li si ti, Zeko, znao da ova ozbiljna manifestacija, Festival kulture mladih, ima i svoju himnu? Naravno, kao jedan ozbiljan festival mora da ima i svoju himnu. Naravno, na ovu himnu ne morate da stojite, ali možete i da prođuskate, pošto je vesela i letnja. Uveren sam da je vi znate, a ne znam da znate da Nina ima fantastičan glas, pa možda do kraja festivala i nauči ovu pesmicu. Inače, Zeka, moj PR, hvala. Dobro. Ali sada možemo da poslušamo i himnu festivala. Ajmo da otpevamo i da možda zađuskamo zajedno, važi? Ajmo uz pomoć publike. Oh,
kroz tijeku i kunama, neka se pesma dok je išla ova divna himna, a moramo da kažemo da ovo je himna najmlađih Srbije, pošto tako deluje, koja je jedna lepa dečija pesmica. Da. Nina i ja smo nešto pričali, do kraja festivala moramo da je naučimo i izvedemo samo za vas. Zeka, dobro, svira ne mora aplauz, ne mora aplauz, što ćemo se potruditi. Da, to kad izvedemo. Dobro. Dobro. Dakle, ovako. Lepo smo čuli ovu himnu, a ovaj festival će zaista biti fantastičan, jer samo večeras imat ćete prilike da pogledate. Film Skidanje, koji govori o ljubavi. Film Skidanje gledat ćete negde oko ponoći. Musical Balkan Express, koji takođe govori o ljubavi. Dobro, dobro. Da, ovdje imamo neke fanove, ili možda učesnike, tačno tako. E, ali pre svega toga... Imaćete priliku da čujete one koji pevaju iz ljubavi, koji su obišli našu zemlju uzduži popreko Evropu i ceo svet. Neki od vas su već imali priliku da ih čuju ovde u Knjaževcu, ali ovoga puta u potpuno novom izdanju. Njihova najveća želja je da pod vođstvom svog dirigenta Jasmine Lorin nastave da u pravom svetlu predstavljaju našu zemlju u inostranstvu, a da u Srbiji pomognu popularisanje horske muzike. Molim vas da jednim velikim aplauzom pozdravimo hor Viva Vox!